A sada imam čast da pozovem jednog od nosilaca liste Srbija protiv nasilja da vam se obrati i pozdravite Miroslava Miki Aleksića velikim aplauzom. Ja ću zamoliti organizatore da u budući ne govorim posle druga Srke i prijatelja. Jer posle njega može samo kraj da se svira. Jako teško govoriti. Dragi prijatelji, dragi saborci, drage Nišlike, dragi Nišlije, moja je čast i zadovoljstvo da stojim danas ovde ispred vas, da stojim u timu zajedno s ovim ljudima koji su ovde oko mene, u timu koji će predvoditi Srbiju, timu koji će 17. doneti normalnost u ovu zemlju i timu koji će pobediti. Dolazeći danas ovde ka Nišu, setio sam se da sam pre godinu i po dana isto stajao ovde sa vama, isto sa Marinikom i sa drugim kolegama. I setio sam se da smo tada isto pričali, borili se za Srbiju i nismo odustali. Ali desila se loša stvar. Prošlo je godinu i po dana od sada. Šta se dogodilo za tih godinu i po dana od kad smo se videli poslednji put? Dogodilo se to da su kriminal i korupcija dalje nastavili da bujaju. Da su oni koji su bliski režimu, partija, braća, kumovi, kupili nove Ferarije, kupili Lamborghinije, prave dvorce poput Željka Mitrovića, kupuju jahte, kupuju hotele. Dogodilo se da je Millennium Team kupio dva državna instituta, Gošu i Jaroslav Černi. Dogodilo se i to da danas poljoprivrednici moraju da daju 3 kg pšenice za jednu krem bananicu u prodavnici. Dogodilo se i to da je nasilje svuda oko nas, da je nasilje u školi, da je nasilje na ulicama, da je nasilje u zdravstvu, da je nasilje na poslu, nasilje nad onima koje teraju da prikupljaju kapilarne glasove i trpaju ih u autobuse. Nasilje je u privredi, jer vam šalju inspekcije onda ako želite da mislite svojom glavom i da podržite normalnu Srbiju bez kriminala i bez korupcije. Desilo se nešto strašno loše. Desile su se nezapamćene tragedije u Srbiji koje su kulminacija svega onoga što se nagomilava već 11 godina u Srbiji. To što se desilo, nažalost, je probudilo Srbiju. I to je opomena za svakog od nas da ne dozvolimo da Srbijom upravlja mafija, da upravljaju ljudi koji ne zaslužuju da to rade i ljudi koji samo misle o sebi i svojim interesima, a ne da misle o državi i njenim građanima, da ne misle našoj deci. Ali dogodila se jedna dobra stvar. Ujedinila se opozicija. Ovi ljudi koji stoje danas ovde sa mnom su ljudi koji su odlučili da se bore za Srbiju, koji su nepokolebljivi borci i koji neće odustati od onoga što je najvažniji zadatak. A to je da sačuvamo Srbiju za našu decu. Za decu koja treba da ostane ovde. Imamo obavezu. Zemlja se gradi i čuva čašću i poštenjem. A za laži, prevare i pljačku se odgovara. I ovi ljudi vam garantuju da će to tako biti. Borit ćemo se za svako dete i svakog čoveka u Srbiji. I za onu decu koje vlast vrlo često koristi u svojoj kampanji, spotovima. I za onu decu koje danas lečimo SMS porukama. I za onu decu koje žive u siromaštvu. I za onu decu čiji roditelji danas moraju da razmišljaju da uzmu kredit da bi ih poslali na ekskurziju. I to je naša obaveza. Borit ćemo se za svakog čoveka u Srbiji, borit ćemo se da penzioneri normalno mogu da žive svoje penzije, da od plate možete normalno da sastavite mesec dana. Borit ćemo se za to da svaki čovek u Srbiji može slobodno da misli, slobodno da govori, slobodno da se kreće. Borit ćemo se za bolji životni standard i borit ćemo se za poljoprivredu koja treba da hrani i Srbiju koja treba da pomogne
našoj ekonomiji i zato ćemo, kao neki od mera, odmah ukinuti akcizu na dizel gorivo za poljoprivrednu proizvodnju. Podignut ćemo subvencije za poljoprivrednike od 300 evra i daćemo im podršku. Oni to zaslužuju jer 1,5 miliona ljudi danas u Srbiji živi od poljoprivrede. Ali su oni pokazali kako se bori protiv bahatosti i kako se bori protiv ovih batinaša. Pokazali su u Bavaništu pre neki dan. Kad su blokirali kuću jednom od njih, oni su došli traktorima i blokirali su njih. Naterali su ih da se izvinjavaju i ajde da mi njih nateramo 18. da se izvinjavaju u Srbiji za sva nepočinstva i za sve loše što su radili ovoj zemlji, našoj deci, našim institucijama, našem pravosuđu, našoj policiji. Nećemo da živimo više u zemlji gde se policajci proganjaju, koji su otkrili najveću plantažu marihuane u Evropi. Oni su smenjeni za ovih godinu i po dana od kad se mi nismo videli. A oni koji su to radili su heroji. To nećemo više da dozvolimo. I odgovaraće se. I mi ne možemo sada da vam kažemo, dragi prijatelji, da ćemo se probuditi 18. sa institucijama koje funkcionišu, pravosuđem, koje radi svoj posao, da će kasa biti puna. Ali vam garantujemo da će se ta kasa puniti zato što iz nje niko neće krasti. A oni koji su krali će vratiti to narodu što su oteli, što nije njihovo. Jer će institucije raditi svoj posao. I to vam garantujemo. I ovo nije samo naša borba. Mi smo na jednom zadatku, zajedničkom zadatku, svi građani Srbije i mi koji činimo ovu našu koaliciju Srbije protiv nasilja. To nije koalicija opozicionih stranaka samo, to je koalicija sa građanima. Napravili smo je svi zajedno. Zato što Srbija više ne može da čeka. Zato što moramo da učinimo sve da stvorimo normalnu zemlju i zemlju u kojoj će svaki građanin moći dostojanstveno i bezbrižno da živi. Da se otarasi briga koje nas svakog dana proganjaju, s kojima ležemo uveče da spavamo i sa kojima se ujutro budimo. I zato vas pozivam sve da svi zajedno budemo pronosioci ideje normalnosti, izvesnosti i sigurnosti oko koje smo se okupili. Naše različitosti su naša snaga, naše jedinstvo, naš tim i naša sabornost i solidarnost će pobediti. I ajdemo svi zajedno do 17. da učinimo sve što je do nas. Ajdemo da 17. pobedimo, da cela Srbija glasa za listu Srbija protiv nasilja, za broj 7, a da onda kad se sledeći put budemo videli ovde u Nišu, govorimo o rezultatima, govorimo o tome šta smo postigli, a ne da ponovo potrošimo 2 godine i pričamo o vlasti. Živeli i svi zajedno u borbu do 17. posle da gradimo normalnu Srbiju. Živeli! Hvala Miki. Hvala vam bliskije. Do gledanja, gotov je!